Pantelejski vašar koji se godinama organizuje u porti ove crkve je oduvek posebna atrakcija za one najmlađe, ali i malo starije. Mnogi su došli da zapale sveću i da se prisete kako je sve nekada izgledalo. Oni hrabriji su se upustili u vožnju ringišpilima, a oni malo manje smeli, zabavu su pronašli na tezgama sa slatkišima, liciderskim srcima, igračkama, garderobom i grančarijom. Kupujem nešto, tražim društvo i tako dalje, šetamo i tako. To je običaj da vam kažem, to svake godine ovde jeste i Niška banja je poznata, a isto i Pantaledo bar. Najviše zbog dece, zbog vrteški i to. Bez obzira na to što je vašar odlično posećen, prodavci nisu zadovoljni prodajom i, kako kažu, mali broj ljudi se odlučio za ozbiljniju kupovinu. Baš je slabo, stvarno. Zainteresovani su ljudi, gledaju sve to lepo, lepo, a onda ništa baš. Pitao je, ali samo prolaze, ništa više. Nema para ljudi, ovo je strašno. Naš narod voli da pije. U ovom slučaju se ispostavljalo da vole da pije i da piju iz ovako nekih sitnih tradicionalnih ambalaža i to je u mom slučaju bilo najbolji proizvod. Oni koji su propustili priliku da posete Pantelejsku crkvu i vašar danas, imaće priliku da to urade i narednih nekoliko dana.